Šta imaju danas za ručak? Kuvani pasulj. O, bravo. Da se navikavaju na našu hranu. Hoće li da je pogladni? Jutro su dve testenine. Neki makinu. Imaju čaj. Konzervu, ribu, mesni narezak. A šta najviše vole da je? Za prvi prihvat, dok ne krenemo. Kristina, šta misliš da otvaranje? Ne, oni su tako.